Predsednik Srpske radikalne stranke, profesor dr. Vojislav Šešelj, primio je sedištu stranke dr. Aleksandra Geljevića Dugina, predsednika međunarodnog evroazijskog pokreta i najistaknutijeg savremenog filozofa kojeg je obavestio o političkim prilikama u Srbiji. Sadašnjem režimu po svoj prilici istekao je rok trajanja, a Zapad od njih očekuje da se Srbija definitivno odrekne Kosova i Metohije. Zapad već pravi novu garnituru koja će da preuzme vlast, samo se postavlja pitanje ko će biti ključna figura te nove strukture vlasti, rekao je dr. Šešelj i dodao. Sadašnji režim plasirao je dezinformacije da su me Amerikanci pustili iz Haga da pravim pometnju u Srbiji, da rušim Nikolića i Vučića. Amerikanci nikada ovde nisu imali većeg, ozbiljnijeg i upornijeg protivnika od mene. Čak me je američki ambasador u Srbiji, Michael Kirby, napao na sednici Saveta bezbednosti. U razgovoru sa doktorom Duginom, Vojislav Šešelj ga je obavestio da se dobrovoljno neće vraćati u Hag i da bi bio istorijski paradoks da ga hapse njegovi najbliži saučesnici u svim eventualnim ratnim zločinima i zločinima protiv čovečnosti. Na obostrano zadovoljstvo ocenjeno je da između dve bratske zemlje postoji mnogo zajedničkih interesa koje je moguće realizovati bez obzira na geografsku udaljenost. Srpska radikalna stranka će i u buduće dosledno insistirati na što tešnjoj saradnji između Srbije i Rusije.